Opuštena bleja. Ćao, čao, ovde opet opuštena bleja i danas ćemo da testiramo, da otpakujemo i da testiramo nešto novo iz Lidla, što je upravo izašlo kao akcija, a to je ovo. Aku stona lampa. Ako idete redovno u kafiće ili restorane gde imaju stolove na polju, uveče kad polako padne mrak ili već stoji na stolu, ili vam donesu ovakve male lampe koje možete da uključite da biste napravili atmosferu ili da vidite nešto. U svakom slučaju sad to u Lidlu ima po ceni od 1500 dinara da se kupi. To je otprilike negde oko recimo 12 evra, nešto malo više od 12 evra. Ovo su lampe za spoljnu upotrebu, tako barem piše, pa da vidimo. 3 godine garancije, idealno za spoljnu upotrebu, lampa napravljena u visoko kvalitetnog metala, topla bela boja su LED diode i ima 3 različita nivoa osvetljenja. To ćemo sve da probamo, ali ajde da pročitamo šta piše. Znači, piše Aku stona lampa, idealna za spoljašnje prostorije, dekorativna lampa toplo belog svetla, lampa od visoko kvalitetnog metala, regulator jačine svetla na dodir za trostepeno podešavanje osvetljenja, dodatni prekidač za uključivanje i isključivanje, zamenljiv LED modul, to je jako dobra stvar. Znači, ako vam crkne LED diode, ne morate da bacate lampu, nego zamenite samo taj modul koji je crkao, što je dobro za prirodu i za stvaranje đubreta. Zamenljiva litijum-ionska baterija, ista priča kao za LED modul, znači možete da zamenite bateriju i samim time imat ćete duže taj proizvod, nećete ga baciti. Uključujući USB-C kabel za punjenje, može se koristiti i za trajni mrežni pogon. Dimenzije su 8x20 cm, ne koristiti dok je u pakovanju, opasnost od prigrejavanja. Dobro. Hajde da otvorimo i da vidimo šta dobijamo za 1500 dinara, odnosno nekih 12 evra. Cena i nije nešto. Već vidim gornji deo lampe. Ok. Evo ga, USB-A na USB-C punjač, dobro. Očekivao sam možda USB-C na USB-C, ali ok, nije ni ovo ništa strašno. Važno je da je USB-C, tako da možete na svim punjačima koje koristite za telefon da napunite lampu. Ovo je uputstvo za upotrebu, standardno, klasika. Da ne čitam, mislim da neće biti ni potrebno. Ovo je, isto uputstvo, pokazuje šta ima, kako se ima. Aha, ovdje ima kako može da se skine, da se promeni. Ovo je dupla A baterija, koliko ja vidim. Dobro, a ovdje se menja LED dioda, ok. Dobro, to je jako jednostavno objašnjeno kako da se promeni. Strava. Hajde da vidimo samu lampu. Ima ih u različitim bojama, ja sam uzeo sivu. Siva je meni sasvim cool, tako da šta je ovo? Aha, ovo je otvarač za punjenje na USB-A. USB-C, izvinjavam se. Dobro. Ako pritisnemo ovde, ništa se ne dešava. Pretpostavljam da je ovo dugme za paljenje. Da. 3 nivoa i to bi bilo to. Znači, a ovde imamo i ovo dugme, mogu odmah da ga ugasim ili da ga upalim. Cool. Znači, ovako gori, ovako je malo slabije i ovako je najslabije
Cool je ovo što u mraku možete vidjeti da je dugme, pa možete ga znači koristiti. Odličan je senzor, pali, gasi odmah, znači imate dve mogućnosti, ovde preko gornjeg polako da ugasite, a imate i foru da pritisnete ovo dugme i odmah da se ugasi lampa. Ok je. Lampa stvarno izgleda dobro, metal je, izgleda mi visoko kvalitetno, što ovde stoji IP54, 3,3 W maksimalno, ima USB dobro, 1500 mAh je baterija, licijum-ionska, pretpostavljam da je to ona klasična dupla A baterija koja može da se promeni, što je sasvim super. I ovo se pravi u Nemačkoj, ako ja ovo dobro vidim, Livarno, dobro, napravljeno u februaru 2024. godine. Odlična stvar, stvarno je otprilike, pa da, nekih 20 cm može da stoji i super je, koliko vidim, kiša i mraz joj ne bi trebalo ništa naštetiti, ali dobro, ne bi je baš držao na minus temperaturama, ali preko leta na kiši mislim da nema nikakav problem. Što se mene tiče, ja bih je sada testirao, napolju je mrak, idem na terasu, imam sto na terasi, pa ćemo da probamo i da vidimo kako to izgleda u realnom testu na stolu uveče kad nema nigde nikakvog osvetljenja, da vidimo koliko je u stvari jaka ta lampa. Vidimo se za par sekundi. A few moments later. I evo nas, kao što se da videti, nema skoro pa nikakvog osvetljenja. Ovo malo što se vidi na terasi, to je to, ništa specijalno. Ovde je sto i sad ćemo da je upalimo, da vidimo kako će da reaguje. Znači, ovo je baš jako, ovo je baš jako, ovo je možda i previše jako za večernje osvetljenje. Znači, kao što se da videti, lampa izuzetno dobro svetli, tako da, kao što vidite, imate dovoljno jačinu lampe da vam nije potrebno nikakvo drugo osvetljenje. Sjajno. Ajde malo da smanjimo, ovo je već interesantnije, ali čak nije ovo previše jako. Ovo bi bilo taman onako da osvetli sve, a da u krajnjoj liniji nije previše jako da privlači komarce, tako da ovo, kao što se da videti, je strava stvačica, baš mi se sviđa. U svakom slučaju, lampa je od metala, relativno teška, neće je vetar tek tako oduvati, ima baš prijatno toplo belo svetlo, puni se na USB-A, pretpostavljam da sa svakim normalnim punjačem možete za telefon, punjač za telefon možete da je napunite. Ono što mi se sviđa jeste da je gde je senzor isto osvetljen, da ne morate da tražite, i naravno ovde dole negde, samo da ga ja nađem, ima dugmence i možete odmah da je isključite ili po potrebi opet da je upalite. Ovo je najjače svetlo, znači ovo je baš jako. Ovako je najlepše, po mom nekom mišljenju. U svakom slučaju, za 1.500 dinara ovo je fenomenalna investicija. Kome treba, ko ima terasu, kome treba ovakva lampica za uveče, ja mogu samo da preporučim, ja ću ovo da koristim. U svakom slučaju je fenomenalno, od mene jedan veliki plus i jedna velika preporuka. Imate u različitim bojama, crna, siva, plava, ja mislim čak i bela, tako da otidite do Lidla, uzmite lampu, nećete se pokajati, siguran sam da će vam mnoge godine vršiti jako dobar posao. Toliko od mene za danas, ćao, ćao.